verujem da je svaka žena kod kuće barem jednom probala sama da napravi masku za lice ili neki drugi kozmetički domaći proizvod. Pa se tu nađu jaja, brašno, limun, mirisna ulja i ko zna šta sve još. To se često završi neslavno i mnoge dame odustanu od domaće kozmetike. Najlakše jeste otići u prodavnicu i zabrati gotov proizvod. Međutim, i kod kuće je moguće uspešno napraviti kvalitetnu kozmetiku. Danas će nam to pokazati i objasniti naša gošća, farmaceut i specijalista kozmetologije Marijana Milosavljević. Marijana, dobro nam došli. Dobar dan, Marija. Danas se dosta govori o tome kako bi zaista trebalo da čitamo kao kad kupujemo hranu, da isto tako čitamo i kozmetiku, odnosno deklaraciju na kozmetičkim proizvodima. Pa da izbegavamo paraben, pa da izbegavamo takozvana mineralna ulja, pa da izbegavamo, zvuči jako komplikovano, ftalate, silikone. Razni su tu, kako bih rekla, termini koji ne bi trebalo da pišu, jel, na toj deklaraciji. Kako da kupimo dobru kozmetiku? Dakle, ako neko nije raspoložen da radi ovo što ćemo mi danas raditi, kako da kupimo što zdravi kozmetički proizvod? Šta on stvarno ne bi trebalo da sadrži? Znate kako, ne postoji generalno pravilo šta sme, šta ne sme. Malo zavisi od vaših afiniteta. Ukoliko želite da se negujete prirodnom i organskom kozmetikom, ta kozmetika ima daleko kraći rok trajanja. Takođe, postoje neki propisi šta ta kozmetika sme, šta ne sme, koje konzervanse sme da se drži. Ali bolja organska kozmetika, izvinite, u odnosu na ono koje nije? Daleko je bolja, s tim da sve zavisi kakve efekte želite da postignete. Dobre. Ipak organska kozmetika, da kažem, ima neko ograničeno dejstvo na kožu. Ali ako želite da se negujete, ono što ja volim da kažem, da dostojanstveno starite, organska kozmetika je prava stvar. Mislim da se ova vaša rečenica ženama dopada. Da dostojanstveno starimo, zvuči dobro. Da ne bude kao, znate, ono u reklami, 20 godina mlađi posle samo 15 dana upotrebe ove kreme, ovaj filer, onaj filer i tako dalje. Pa, to su sad već neke druge teme. Ali prirodna kozmetika i organska, znači tačno postoji šta je dozvoljeno i uglavnom ono što možemo da koristimo u ishrani, možemo da koristimo i organskoj kozmetici. Pa i konzervansi koji su dozvoljeni su svi oni koji su dozvoljeni u prehrambenoj industriji. To možete progutate, sme i na kožu. Sme i na kožu. I vidjet ćete i sami, ako samo obratite pažnju kada kupujete neki organski prirodni proizvod, oni su proizvodi daleko kraćeg roka trajanja. Znači manje od godinu dana? Godinu i po dana. Znači sva kozmetika koja ima rok trajanja preko 3 godine se smatra neograničen rok i upravo ima ono što ste vi rekli, rok trajanja nakon otvaranja. Aha. Ali organska kozmetika, znači godinu i po dana. Od pripreme, je li tako? Od pripreme, tako. Aha, da, znači, jasno. Razlikujete od otvaranja i od pripreme. Tu postoje dva termina. Ovo je dobar metod, što kažu, ako piše da ne može da traje, zapravo ako traje, ako rok traje 3 godine, znamo sigurno da je prepuno konzervanasa, je li tako? U principu, prepuno je dozvoljenih konzervanasa. Jer, znate, kozmetika se ispituje i postoje stvari koje su dozvoljene i koje nisu. Koje nisu. Tako je. Parabeni i ftalati i silikoni koji se nalaze u šamponima takođe su dozvoljeni, ali se sve češće govori da to treba izbjegavati, da to ima čak i neke, kako da kažem, efekte simuliranja rada nekih hormona i da zaista smeta ne samo koži, nego generalno da smeta organizmu. E sad, šta od tih sastojaka? Evo, ja sam sad pomenula paraben, silikone, ne znam, alkohol, mineralno ulje i tako dalje. Šta zaista ima štetne efekte, bez obzira što je dozvoljena? Znate kako, što se tiče parabena, tu je marketing odigrao jedan veliki, da kažem, posao. I u suštini i dalje za one koji su dozvoljeni nije dokazano da imaju štetnog dejstva. Ono što se dešava, to je da za taj izobutil paraben, on je dokazano, ima štetno dejstvo i on je povučen. Znači, on ne sme da se koristi. Znači, na nivou Evropske unije vi imate zakone, to jest imate određene liste koje se vrlo ažurno, znači, menjaju. I u suštini tamo se na svakih 3 do 6 meseci vrši ažuriranje. Kad god se dokaže da je nešto štetno, to se povlači i apsolutno ne sme da se koristi. Što se tiče ftalata, najviše tu make-up, ne kažem šminka, kažem, je kontaminirana. Ftalatima. Tako, ftalatima. Najviše ih ima u parfemima, jer se oni tu koriste kao stabilizatori. Što se tiče krema, kreme nemaju toliko ftalata. Ja bih rekla da je tu najveći problem
to što se mi mažemo sa jako puno proizvoda. Nemamo meru. Tako je. I onda tu dođe do nekog prezasićenja i prevelikog unosa, jer koža je jedan organ koji stvarno može da apsorbuje, to je da kroz kožu prolazi sve ono što se na njega nanosi. A vi ako nanesete jedan proizvod dnevno, to nije veliki problem. Međutim, pošto svako od nas, počuši od mene ujutru kad ustanem, krećem sa mackanjem, to je onda problem. Znači, onda se nanosi veliki broj proizvoda, velika koncentracija konzervansa i to možda bude onako značajni problem. Značajni problem. Što znači da imamo meru u korišćenju svih proizvoda. Silikone nismo prokomentarisali, mada oni često su u šamponima, jel? Sulfati, silikoni. Što se tiče silikona, silikoni su bezbedni za upotrebu, ali upravo u toj kozmetici koja je dozvoljena. Znači, to nije prirodna kozmetika, nisu dozvoljeni u organskoj kozmetici, dozvoljeni su u klasičnoj kozmetici. Ukoliko se opredelite za organsku prirodnu kozmetiku, trebalo bi da izbegnete dosta onih štetnih efekta koje inače nose drugi kozmetički proizvodi koji mogu dugo da stoje, imaju dosta konzervanasa, ali tako? Hoćemo li mi, recimo, u toj organskoj kozmetici, ako kupimo, izbeći parabene, izbeći ćemo silikone, ftalate, sulfate? Znate kako, postoje određena pravila i postoje sertifikati. Kada kupujete organsku kozmetiku, obratite pažnju, zato što svaki od njih ima jedan znak koji govori da je to sertifikovana organska kozmetika. Znači da je prošla određene standarde, prošla određene procedure i da definitivno u takvoj vrsti proizvoda nećete naći ni silikone, ni parabene, ni neke štetne materije. Takođe, vidjet ćete da ta kozmetika vrlo često i nije baš prijatnog ni mirisa, prosto zato što svaka ta biljka koja se koristi u organskoj kozmetici, svaki proizvod ima neki svoj miris. Marijana, ali šta znači, recimo, kad je neka kozmetika farmaceutska? To ne znači da je ona organska i prirodna. Može biti, jela, ali ne mora. Tako je. Ta kozmetika može biti i organska, ali ne mora biti organska. Kad je nešto farmaceutska kozmetika, znači da se uglavnom prodaje u apoteci. Znači, vama će preporučiti farmaceut ili dermatolog pa ćete kupiti u apoteci. Znači da je prošla jako puno ispitivanja. Znate, tu se radi ispitivanja kao za lekove, na kliničkim ispitivanja. Dermatološki ispitivanja, znači dermatološki je bezbedan, obično je bez alergena, bilo kakvih. Svakako da koristi i neka od onih mineralnih ulja koje ste vi pomenuli, ali to ne znači da su ta mineralna ulja loša. Štetna i alergena. Tako je. U određenim, upravo se radi onome što su oni inertna, znači nemaju nikakvu reakciju sa drugim i u tom smislu su bezbedna. To ono nekad što je potrebno u medicinskoj kozmetici, znači nešto što vam je bezbedno. Jer kada pričamo i o biljkama... Tako zvana senzitiv, vrlo često i to piše. Tako je. Ono što možemo da kažemo za tu kozmetiku, neka od njih imaju biljke, ali biljke su... Koliko mogu da budu dobre, toliko mogu da budu i loše. Znači, uglavnom su najčešće oni uzrokovači alergijskih reakcija. Alergijskih reakcija. Dakle, na prvom mestu i najbolji izbor organska prirodna kozmetika, zatim farmaceutska, medicinska i na trećem mestu sve ostalo što ima rok po 2, 3, 4 i više godine može da stoji. Ali najbitnije je biti umeren u mazanju. Šta god da koristite, opet umereno. E, dobro. Ja jedva čekam da počnemo i prvo ćemo pripremati šta? Prvo ćemo pripremiti tu jednu kremu, to je čvrsta krema. Vrlo je zanimljivo zato što je to jedna ekološka krema. Nemate kuticu u kojoj pakujete, znači izbegamo bilo kakvu plastiku. Tako je, to je krema sa kakao puterom koji može da se jede i biljnim uljima. Druga prednost te kreme je što nema nikakve vode, znači može da stoji prilično dugo, naročito što kakao puter sam po sebi... Tako je. Kad biste pomirišite, da vidite kako je to prijatelj miris čokolada. Miriše kao čokolada, jako je belo. Jeste. Tako da, od njega se i pravi bela čokolada. Tako da će, zato kažem, mogli bi teoretski i da pojedemo tu krem. Divno. On može da stoji, na primjer, 5 godina da se ne promeni. Jel tako? Da, toliko je bogat vitaminom E. Da, jako bogat vitaminom E koji mu u stvari sprečava da on užegne. Tako da ova vaša krema može prilično dugo da stoji, a što je najbitnije, da se on topi na našoj temperaturi tela. Tako da vi vrlo jednostavnim povlačenjem te kreme, pošto će ona biti čvrsta, nešto nalik sapunu, povlačite kremu po vašoj koži i ostavimo onako jedan fin
trag koji se kasnije fino upije u kožu i koža bude baš u nas njima. I ne preterate sa količinom. Tako je. A naročito moram samo da naglasim da je ovo odlično leti nakon sunčanja za održavanje boje. Je li tako? Tako je. Odlično, fenomenalno. Prošlo je leto do duše, ali ne sumnjam da će dame zapamtiti recept i da će koristiti pa i za sledeće leto ovu kremu. E sad, nama će se sad ispisati recept da vidimo tačno od sastojaka šta koristimo i sad sam ja tu da vam sve pomognem što je potrebno, ali tako? I da, što kažu, počnemo. Možemo i da počnemo, treba će malo vaše asistencije, Marija. Da, naravno. Izmerit ćemo u ovoj džezvici. Dobro. Dakle, ovo je važno. Za pripremu ove kozmetike je potrebna nam jedna obična kuhinska vagica, ali bi bilo dobro da je digitalna, ne ona što je nekada visila na zidu. Da. Otprilike će vam trebati, vi ste stavili ovde 100 grama, mi ćemo napraviti polovinu količine, znači podelit ćemo na pola. Stavit ćemo ovde kakao buter u ovde. Ja sad uzimam rukama, baš zato što je on ovako malo, nemamo neki nožić da isečemo, ali ćemo se snaći. Stavit ćemo malo maslinovog ulja. Dobro, pratimo recepturu. Pošto pravimo polovinu, znači to će biti 2. Ali to je 5 grama, to je baš malo, je li tako? Tako je. Pa samo malo da razložimo ovaj kakao puter da bi mogao lepo da se razmazuje na površini kože. Ovo ste sad uzeli bademovo ulje? Ovo sam sad uzela bademovo ulje i tu ćemo staviti 5 grama. E sad, ono što je meni bitno da naši gledalci... Ovo je 10 grama, kažem. Ali možemo pola. Mi sad pravimo pola... Mi sad pravimo polovinu. Da, pola doze. I vi možete prepoloviti dozu kad pravite kod kuće. Tako je. Ono što je sada bitno da vam, da samo kažemo gledalcima, to je da se maslinovo ulje topi na 37,5 stepeni. I da ima nekoliko različitih konformacija. Tako da ga veoma pažljivo na laganoj vatri greju i otope. Čim se ona otopi, sipati u kalup i sačekajte da se stegne. Ukoliko se desi da neće da vam se stegne za nekih pola sata do sata, vi ostavite, to će se desiti do sutrada. Moguće da ste malo pregrejali i da je on promenio konformaciju, ali će se vratiti u to stanje. Znači, samo je potrebno malo vreme. Ono što uvijek može da pomogne, to je neki frižider. Da ga isto tako stavite, da se stegne. I nakon toga vadite iz kalupa. Pa to je kao i kod ishrane. Mi smo naučili da ekstra devičansko maslino ulje ne bi trebalo obrađivati na visokim temperaturama i da se na njemu ne prži. To smo naučili, tako i ovde. Tako i ovde. Ne treba da pređe 40 stepeni nikako. Hoćete li zagrijati? Malo topli letnji dan. Idem da zagrijem, idem u kuhinju. Pravi ste džentlmen, hvala vam. Ja se vraćam. Eto, imamo pomoćnika. Krema će malo da sačeka, je li tako, dok dobijemo... Tako je. Pa brzo će to biti gotovo, ali eto, dok gospodin meša, mi možemo da... E, Marijana, kad smo kod etarskih ulja ili eteričnih ulja, kako ih mi zovemo, mi smo odabrali lavandino ulje. Ali recite mi, u čemu, na primer, sad ovo lavandino etarsko ulje drugačije u odnosu na ono mineralno ulje koje smo naučili kao da ne valja? Da. Pa mineralno ulje se dobije od nafte. To su uglavnom parafinsko ulje i vazelin. A ovo eterično ulje se dobije iz biljaka i to takve biljke zovemo aromatične biljke. Ono uglavnom jako lepo mirišu. I to su biljni koncentrati. Da. To etersko ulje lavande divno miriše. I jedno je od najboljih, zato što imaju umirujuće efekt. Možda ste primetili da su kozmetika za bebe često sa lavandom, zato što ima to umirujuće dejstvo. A još je dobro za kožu, zato što smiruje opekotinu. U stvari, lekovito dejstvo tog etarskog ulja lavanda je tako otkriveno, jer je francuski naučnik Goethe Fosse u svojoj laboratoriji se opekao. I prvo što imao prilici, to je bilo etarsko ulje lavande. I namazao? I namazao. I smirilo se. I smirilo se, jako brzo zaraslo, bez nekih ožiljaka, što je jako bitno. Ali ono što bih ja samo rekla, da sa nekim drugim etarskim uljima ne pokušavate da ih mažete direktno na kožu. Dobro, zašto? Ovo je jedno od retkih koje može direktno na kožu. Samo lavanda. Samo lavanda. Zato što su etarska ulja veliki alergeni. Aha. Naročito ono koje lepo mirišu, citrusi.
Aha, limun, pomoranđa, limun, grejpfrut. Oni imaju jako opuštajući efekt, ali ono što naši gledalci treba da znaju, to je da oni mogu biti veliki alergeni. Naročito ako namažete neko etersko ulje i izađete na sunce, jer su oni fototoksični. Znači, može doći do pojave nekih koprivnjače, crvenila. Koža kao organ jako dobro apsorbuje. Sve substancije jako dobro prolaze kroz kožu. Naročito ova eterska ulja koja imaju te terpene. A ti terpeni su tako sitne molekule koji se nakon nanošenja na kožu posle pola sata nađu u našem krvotoku. I verovatno dođu do jetre vrlo brzo. Dođu do jetre i to je negde i poenta neke aromaterapije gde se one koriste za lečenje organizma. Ali opet kažem... Vrlo obazrivo. Vrlo obazrivo u doziranim koncentracijama. Ja znam da oni jako lepo mirišu. Jeste, ali jedino je bezbedna lavanda. Hvala na ovim informacijama. Ja sada odlazim, ovo nam se otopilo. Može. Gospodin, blago vašoj ženi. Blago vašoj ženi. Hvala vam najlepše. Hvala najlepše. I da svoj dami napravite ovako jednu kremu, može? Ne. Evo, ovo je sada vruće, ali nema veze, ovde smemo da stavimo. To je vruće, da. Mi ćemo sad nakapati ovde, to možete i Marija, nekoliko kapi tog eterskog ulja. Ovo divno miriše. Miriše kao čokolada, jeste. E, sad malo čekamo da se ohladi, pa izlivamo ili ne? Možete odmah slobodno da izlijete. A kakav puter možemo da nađemo, recimo, u zdravoj hrani? Kakav puter možete nađeti u zdravoj hrani. Sve ove sastojke, u principu, možete naći u zdravoj hrani ili u nekoj apoteci. Divno. Biće i za pola zvončića. Još jedan, da. Vi prilagodite meru. A sada da ne bismo nešto zaboravili, mada vidite ovaj recept, kaže šta smo koristili za kremu. Kakao puter 100 grama, maslinovo ulje 5 grama, bademovo ulje 10 grama i eterično ulje lavande koliko volite, a može i bez njega. Je li tako? Može i bez njega. E, dobro. Ono što sada pripremamo nema kuvanja, nema samo mešanje. Je li tako? Samo mešanje. I to je jedna suva maska, da tako kažem. I evo sad ćemo videti i recept te suve maske. A šta ćemo mi koristiti? Mi ćemo koristiti nešto što se vrlo lako nalazi, znači belu glinu, koja je isto vrlo popularan sastojak. Znači, bela glina, ne znam koliko znaju gledalci, ali može da se isto jede, to jest da se pije. I kupuje se u zdravoj hrani. Kupuje se u zdravoj hrani. Koristit ćemo cink oksid, talk i ovaj skrob. Kukuruz. Kukuruzni skrob, to isto možete da nađete u bilo kom super marke. Da, on onako kao štirak ima, škripi pod prstima. Jeste. Dobro, sve može da se jede. Jeste, koristit ćemo ovu malu posudicu, koja se zove tarionik, i ovaj mali avan, da bismo izmešali praškove. Dobro. Treba nam jedna čaša. I sada merimo. Da, merimo sastojke. Ovo je zanimljivo, kao u laboratoriji. Jeste. Ovde... Kukuruzni skrob. Ajdemo prvo redom. Hoćemo belu glinu. Ja volim redom. 12 grama. Da vam kažem, ja sam ona domaćica koja baš nikako ne voli mere. I sad ovo mi je poseban izazov. Znate, da izmerimo 12 grama. Znate kako, ja sam farmaceut i kod mene sve u gram. Sve mora u gram, dobro. Mama kada mi govori neki recept, šoljica ovoga, šoljica onoga, to baš nije... Moramo češće nas da se družimo da vi mene prilagodite tom u gram i u miligram. Znate ono, 2 grama, 4 grama. Tako da ćemo mi ovde 12 grama. Dobro. Bele gline izmeriti. Dobro. Sad ćemo sve, pošto imate ovako više ovih čaša. Tako je, mi smo se spremili. Imamo talk. Talk, jeste. Izvolite. Isto. I tu imamo 12 grama. A talk bilo koji? Sad vas pitam ovo, da li je onaj koji kupimo u apoteci bebi ili može bilo koji onaj mirisni i parafinski? Da, nemojte bebi. Kupite čist talk. Bebi talk, on već ima u sebi neke dodatke i miris. Obično ovaj talk, pošto je ovo prirodna sirovina, isto mineralna, ali zna nekada da bude mikrobiološki neispravan. Znači, nekada kupite u apoteci, tražite sterilan. Talk da bismo izbjegli bilo kako nečistoće. Mnogo su nam važni ti savjeti jer mi smo sad lajci, znate, mi ne znamo gde se sve nabavljaju sirovine. Talk, skrob. Evo kukuruzni skrob. A ja sam stavila, dobro, nema vesa. Kukuruzni skrob. E sad ovo što pravimo, zašto se koristi? Mi sad pravimo masku koja je suva. Mi pravimo suvu masku koju će gledoci kod kuće, kada je naprave, moći da čuvaju, a po potrebi da koriste. Tako, u kutici da... koriste, jer ova maska uzmete recimo dve kašike i stavite malo vode, onako da umuti, da bude gusto kao puding. Dobro. I stavite na lice. Držite nekih 15 minuta i nakon toga isperete.
i vidjet ćete kako će vaša koža biti nakon toga. A čemu ona služi? Da očisti kožu, da je nahrani? Ovako, najčešće najbolja je u stvari za neke mešovite tipove kože, zato što će da očisti kožu. Ovaj skrob koji smo dodavali, ovo je cink oksid, samo da kažemo da to merimo. I on ide u najmanjoj meri 4 grama? On ide u najmanjoj meri. Rećite nam zašto je važan. Sad ću vam sve ispričati. O, ja sam nestrpljiva, izvinite. Ja bih uskočila u tu čašu, ako mogu. Samo ja da odmerim, ove vage su malo nekada... Neprecizne. Da, neprecizne. Znači, ovaj skrob koji smo koristili, on će da upije višak masnoće. Možda gledalci ne znaju, ali najčešće u puderima za lice se nalazi skrob, baš zato što upija višak masnoće. Znači to ovako matiraju kožu. Tako je. A glina će i očistiti lice, ali glina ima tu sposobnost da upije jako puno vode. I tu vodu će da prenese na vašu kožu, pa će da vam hidrira. Hidrira? Da, isto tako da hidrira kožu. Izvuče masnoću, a vodu vrati. A vodu vrati, da. To ste baš lepo rekli. To ste lepo rekli, dobro. Da. A cink oksid je talk će da umire kožu. Znači, cink oksid kod te masne kože, nekad se pojavi neka bubuljičica, neka inflamacija, neko crvenilo, cink oksid je tu da smiri to. Da smiri. Mi znamo kod iritacija, naročito za bebe, koristimo kreme koje su na bazi cink oksida, pa to smiruje tu regiju koja je iritirana ili ojedena. Tako će ovo kožu. I ovo bi možda mogli jednom nedeljno, na primjer, masku, a pošto nema vode, znači ovo su praškovi sve. Dobro. I kako sad ide ovde sve? Sad ćemo sipati tako. Znači, sipamo negde od najmanje mase, znači cink oksid ćemo sipati. A tako se ide od najmanje ka najvećem. Ka najvećem, tako. Eto, ovo nam je farmaceutski kurs. Mešamo. Znači, samo sipamo jedan po jedan prašak kako bismo uspeli sve lepo da sjedinimo. Mešate ovaj tarionik. A šta ste rekli, koliko može da stoji? Ova maska može prilično dugo da stoji s obzirom da unutra nema vode. Znači, sigurno može nekih 6 meseci, može čak i godinu dana da vam stoji. Van frižidera. Tako je. Ovde je point u tome što mi dodajemo vodu Tek kad koristimo. Šta još možete da uradite kod kuće? Možete staviti neku mineralnu vodu. Ajde, dok vi to punite, ja ću da im pročitam recept da slučajno nešto ne zaboravimo. I evo kažu mere. Maska za lice u prahu, ide bela glina 12 grama, talk 12 grama, kukuruzni skrob 8 grama i cink oksid 4 grama. Sve ovo možete nabaviti u zdravoj hrani ili apoteci. I treći proizvod koji danas pravimo je takođe za lice, a to je u stvari micelarna voda. Prvo nam logično treba voda destilovana, je li tako? Tako je, destilovana voda, negde opet može i neka mineralna voda. Dobro, dobro, ali da je flaširana, ne iz česme. Tako je. Bitno je da je flaširana. Znači, izmerili smo vodu. Dobro. U tu vodu dodajemo glicerin. Glicerin je neizostavni sastojak skoro svakog kozmetičkog proizvoda. A čekajte, da li postoji neki proizvod, ali retki su koji nemaju glicerin, da li on masti kožu? Ne. Glicerin ne masti kožu, on jako dobro hidrira kožu. Zato se i nalazi u kozmetičkim proizvodima. S tim da u kozmetičkim proizvodima on ima tu ulogu da spreči i isušivanje samog kozmetičkog proizvoda. Ne samo i kože, nego i samog proizvoda, jer proizvod može sam po sebi u kontaktu sa vazduhom da se osuši. Tako je. E, sad ćemo staviti 5 grama glicerina. Dobro. On će se lepo razmutiti u vodi, jel? Da, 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 on se rastvara u vodi. To nije problem. To je smeša sa vodom jako lepo. Dobro. Kako vidim po receptu, nam sledi pantenol, 5% rastvor. I to smo navikli da pantenol uvek kad je nešto... Pantenol, ja isto mislim da sad trenutno ne postoji krema na tržištu koja sebi ne sadrži bar malo pantenola. Je li tako? Ona oporavlja kožu? On regeneriše kožu. Jako dobro oporavlja kožu, ubrzava zarastanje ranica, zavisi u kojoj koncentraciji se nađe, ali je jednostavno i za kožu i za kosu. Jako dobro za one koji imaju akne. Tako je. Imamo ekstrakt kamilice. Ekstrakt kamilice. Ona treba takođe da smiri. Da, kamilice umiruje. Ukoliko nemate baš ekstrakt kamilice, niste ga kupili negde, možete sami da napravite neki malo jači čaj od kamilice, pošto ovom svakako neće stajati nešto dugo. Možete i to da upotrebite. Ukoliko nađete, to je obično tinktura kamilice. 5 grama. Tako je. Aha. Kamilice, vidite kako se već ovo obojilo. Jeste. Prirodni ekstrakt i... E, ovo je neven. Ovo isto neven. Tako je. Malo manje neven, a on takođe treba da oporavi ili smiri kožu. Tako isto, neven je jako dobar za kožu. Isto je trenutno vrlo popularna biljka s naših podneblja. Ja nekako volim da koristimo biljke s naših podneblja.
E, ovo je bukvalno kap, koliko ja vidim, dečijeg šampona. Jedan kram dečijeg šampona. Zašto dečijeg šampona? Sada ćemo objasniti. Zato što sve te micelarne vode koje se kupuju, u stvari se drže substance koje čiste, ali one blage. One koje su prirodne, nastale na bazi obično nekih šećera i sličnih sirovina, tako da se smatraju prirodni i vrlo su blagi za kožu. I zato dečiji šampon. Baby šampon. Zato baby šampon, zato ne neki drugi proizvod, jer sve micelarne vode su vrlo blage za kožu. Ali to je vrlo, vrlo malo. Vrlo, vrlo malo. E sad prespemo to ovde, držimo na sobnoj temperaturi, 10 dana može da ostane. Tako je, ja ću sad isto, vi možete koristiti levak, ja ću iskoristiti svoje. Trudit ćemo se da budemo precizni. Laboratorijske sposobnosti. E, da, bravo. Da kažem. I presuti, evo. I evo sastojaka, da slučajno nešto ne zaboravimo. Dakle, micelarna voda. Kaže voda 82 grama, glicerin 5 grama, pantenol 5% rastvor 5 grama, ekstrakt kamilice 5 grama, ekstrakt nevena 3 grama i dečji šampon, što blaži, to bolje. Mi smo se dogovorile da pripremimo nove kućne kozmetičke proizvode koje su zdravi i da se ponovo vidimo, pa recimo možda da napravimo i neki šampon ili neku masku za kosu, nešto, da nam i kosa bude lepa, a ne samo da nam lice dostojanstveno stari. Tako je, treba. Hvala vam mnogo na gostovanju. Nema na čemu. A vi ostanite sa nama jer sledi nova korisna priča.